Ćao, Zvezda. Dragi prijatelji koji podržavate seminar, a suština seminara je upravo evo ovaj naslov današnjeg našeg predavača, inženjera elektrotehnike, gospodina Pavla Vesića, da se vrati etar u fiziku. Razlozi su što etar nikad nije ni napustio fiziku u suštini, samo je izmenio naziv. Pa se sad zove tamna materija, tamna energija i tako dalje. Zove se i vakum. Međutim, ispada da vakuma nema jer postoje kvantne fluktuacije vakuma i prema tome da li vakum ima energije, ispada da ima više energije nego ono što zovemo, da kažem, solid matter, solidna materija, to su atomi i molekuli. Naš prijatelj je uradio jedan kompletan model nastajanja čestica iz svetlosnog etra. I to je, mislim, nešto što je urađeno prema formuli de Broglija koji povezuje masu i frekvenciju. Prema tome može se talasna dužina izraziti kao masa. I tu imamo vezu u stvari sa kvantnom mehanikom koja je bolje objašnjenje od, recimo, kvantno-mehaničke statistike pa i od Schrödingerove jednačine gde su elektroni pokazani kao oblaci koji se pojavljuju stohastički, statistički po verovatnoći oko jezgra atoma. Mislim da je ovo bolji model koji ćete danas čuti i koji je vrlo primenljiv u fizici, a primenljiv će biti na taj način što mi iduće nedelje registrujemo fondaciju. Fondacija ima ime Tesla laboratorija za svest, vreme, duhovnost i fiziku etra. I time pokrivamo u stvari paradigmu nove nauke koja će, vraćajući etar u nauku, zapravo energiju da svede na informaciju i tog trenutka mi možemo da kontrolišemo dejstvo fizičkih zakona na planu eksperimenata u laboratoriji, a naravno kopirajući kosmos. Jer u stvari ceo svet je jedan veliki eksperiment božanski. A mi smo teoretičari. Mi ljudi pokušavamo nešto da shvatimo i da imitiramo to što smo shvatili. Vrlo invalidno to radimo. Dakle, jedva da smo nešto razumeli od prirodnih zakona. Poštovani, dragi inženjeru Vesiću, evo, izvolite. Hvala lepo. Hvala. Dobar dan, ja sam Pavle Vesić, inženjer elektrotehnike. Sada sam u penziji. Od 73. 4. godine, kada sam se prvi put zaposlio, sve vreme sam bio u kompjuterskoj oblasti. Pre svega sam radio za firmu Fujitsu, a nakon toga za firmu Informatika, koja je tada bila distributor, to jest prodavac računara Boros, koji je posle promenio ime kao Unisys. U penziji sam i dok čovjek radi, kao i što vi svi znate, nema puno čovjek vremena da proverava neke osnovne stvari, pa kao Nikola Tesla je hteo da prenosi energiju bežično. Ja malo prisetim se svojih jednačina Maxwellovih, pogledam malo literaturu i dođem do zaključka da to nigde ne piše da je moguće, a čovjek je napravio to. Zna se da je napravio u Colorado Springsu i da su eksperimenti i pokazivalo se da to sve funkcioniše. I onda sam, ja ću vam iskreno reći, još jedan jači, kako da kažem, poriv. Čovjek kad ode u penziju, počne da dobija unuke i hteli mi to ili ne, mi počnemo da razmišljamo o onom konačnom događaju da ćemo mi jednog dana otići sa ovog sveta i to treba shvatiti prirodno. Međutim, ja sam bio jako uznemiran jer nisam hteo da napustim ovaj svet, a da ne znam u čemu sam ja učestvovao. Ja ne znam zašto sam ovde, koja je uopšte naša uloga i kako smo mi uopšte u ovom obliku nastali. Onda su se pojavila i druga pitanja tipa, pošto sam se ja bavio, kako da kažem, računarima, odmah će vam biti jasno
da sam pomislio, na primjer, kako Novak Đoković to uspe da vrati taj njegov čuveni return, kakav to procesor u njegovom mozgu može da postoji i ko kontroliše to, koji je to algoritam, ko piše te instrukcije, kako on zna početni položaj, kako on njega ubrzava, kako ga zaustavlja, kako dolazi do toga da je ta akcija završena, drugim rečima kako se završava program. A naročito zbog toga što je još Turing rekao da ima problema sa tim, gde ga je načisto, kako da kažem, obeshrabio Kurt Gödel, koji je dokazao da na ovom nivou, znači na ovom nivou materije i logike, ne može se doneti odluka kada je neka akcija završena. To je bilo mnogo uznemiravajuće. Tako da, znači, bilo je pitanje jako puno. I naravno, ja sam krenuo od početka. Jasno je odmah bilo da bez etra ništa od ovih problema koje sam ja sada napomenuo ne mogu da se reše. Ne mogu da se reše. Sama činjenica da mi imamo elementarne čestice i danas priznate, iako CERN radi punom parom, znači elektron i proton, da je vreme poluraspadanja elektrona i protona više milijardi godina. Postavlja se pitanje kako oni uspevaju da u tom dugom vremenskom periodu sve vreme pokazuju svoje naelektrisanje. Drugim rečima, da li je to neki perpetuum mobile? Na primjerima elektrona i protona to jeste. U ovoj prezentaciji ja ću u prvom delu pokazati najosnovnije elemente i podatke koje vi već znate šta su sve ljudi uradili da bi eter vratili u nauku, ali nakon toga što ćemo vidjeti kako je se materija formirala, po istim tim principima počeće da se formira život. Dakle, ne postoji ništa drugo što će nakon formiranja materije kosmos uraditi, a da to već nije urađeno na materiji. Znači, potpuno isti principi, samo na drugom nivou. Kada pređemo na sljedeći nivo, opet će biti ista priča. Isti principi, samo na trećem nivou. I tako se nivo povećava i ponavlja se jedna te ista priča, samo što kažu na drugom nivou kompleksnosti. Dakle, pokazat ću kako je nastao RNA. Vidjet ćemo kako je došlo do RNK, kako je došlo do DNK, kako su se formirali naši organi i na kraju, mislim, to će biti najinteresantnije, šta se događa kad mi jedni s drugima razgovaramo i kakva je funkcija mozga. Dakle, postavlja se pitanje kako. Evo, krećemo. Glavni glumac u čitavom, kako da kažem, u čitavoj ovoj prezentaciji, a u našem stvarnom svetu, taj se glumac zove neutralizacija, znači neutralizacija naelektrisanja. Neutralizacija se dešava konstantno, ovoga momenta, na svim česticama deluje na sve čestice sa učestalošću Comptona, to je 10^20. Sad možete vi zamisliti da li je uopšte moguće da da moje elektrone, a kamoli kompletni kosmos, neko kontroliše tom učestalošću. Da li već nama pada na pamet nešto na tu temu? Ovi ljudi koji se bave kvantnim kompjuterima, oni kažu kvantni kompjuter radi sve istovremeno. A i gospodin Velja kaže, mi imamo svuda jedno vreme, istovremenost u cijelom kosmosu. Ovde, u ovom momentu i na bilo kom kraju kosmosa neko, a vidjet ćemo da je to kosmos, vidjet ćemo da je to eter, da su to eterske funkcije, koji je u stvari jedan ogromni, najveći mogući kvantni kompjuter. Mi smo u njemu zarobljeni i on s nama upravlja. Drugim rečima, mi imamo slobodnu volju, ali naša slobodna volja je samo ukoliko mi kažemo hoćemo ili nećemo.
Ali već ako mi otvorimo oči, jel tako, više mi nikakvom funkcijom mozga ne možemo zaustaviti sve ono što se događa i svetlost ulazi. I kako se formira slika u mozgu. Dakle, etar formira čestice. Vidjet ćemo detaljnije šta znači rezonantno stanje. I istoga momenta, kad formira elektron i proton, on krene da te dve čestice neutralizuje. Vidjet ćemo detalje kako to ide. A neutralizuje ih zato što ukoliko bi se pojavilo bilo kako elektrisanje slobodno, ono ne bi bilo kontrolabilno. Ono bi bilo predmet nekoga polja i mi ne bismo imali uopšte stacionarni svet. Naravno da u procesu formiranja materije, mi svi sad znamo, čak iz osnovne škole, da je materija formirana, opisana sa 4 kvantna broja, znači da imamo pre svega pitanje podizanja energije, a onda uređivanje energije. Tako da to što važi za materiju, to će sve da se dešava na nama. Kada mi budemo došli na red. Franz Wilczek, on je dobitnik Nobelove nagrade za fiziku 2004. godine. On je čovjek radio u CERN-u. Možete misliti šta je on napisao ovdje. On kaže, mene je sramota da napišem da ja radim sa etrom, pa je u svojoj knjizi Lightness of Being. Lightness of Being je lakoća života po knjizi koju on mnogo voleo da čita, ali u suštini mi vidimo da je kompletan život sve što se vidi napravljeno od svetla. Pa on kaže, on čak to ispred ovih tvrdnji, ispred ovih obaveštenja, on kaže, ja ću taj eter početi da zovem grid, znači praktično izvesna rešetka, on to misli na kristalnu rešetku, jer ne mogu da izdržim grdnje od mojih kolega. Oni mene više neće da smatraju da sam ja ravan sa njima, a on je to uradio 2012. godine, znači 8 godina nakon dobijanja Nobelove nagrade, bio je slobodan to da kaže. Iz ovoga se vidi praktično mnogo toga šta eter radi, ali ne vidi se još jedna stvar. Tu jednu stvar ću ja vama kasnije reći, to je neutralizacija. Ali je vrlo interesantno i mnogo je važno. Mnogo je važno da ima specijalne karakteristike. Znači, da je on spontano, kako da kažem, osciluje i on je nepredvidljiv eter. To je izvor i to je, kako da kažem, to je objašnjenje kako smo mi nastali. Dakle, eter, zato što nije stacionaran, zato mi imamo sve ovo što posjedujemo. Znači, naš oblik i našu svest. Dakle, morao je malo da se udalji od svojih drugara i da na kraju to kaže. Kao što rekoh na početku, sve to sad što govorimo, to sve vreme mi opisujemo praktično kvantni kompjuter. I sad se postavilo pitanje da li je u stvari čitav kosmos kvantni kompjuter. Kvantnim kompjuterima u Americi na MIT-u se bavi izvesni gospodin Seth Lloyd, koji je eksplicitno odgovorio da. Međutim, to njemu niko ne veruje. To je neobično. Pa kad su ga pitali, dobro, kako vi to konstruišete kvantni kompjuter? Pa kaže, ja hakujem svemir. To je još bilo gore. Znači, to uopšte nije moglo da se prihvati i njega su proglasili da je neozbiljan i tako dalje. Pre nekoliko godina, kad gledate jednu njegovu prezentaciju,
postavimo se pitanje, dobro gospodine Lloyd, kad vi mislite da ćete napraviti taj kvantni kompjuter? On je neko vreme izbjegavao i na kraju rekao, otprilike za 10 godina od sada ili nikad. Za 10 godina ili nikad. IBM radi jako puno na tome. Vi možete na internetu naći vrlo čudne nekakve, kako da kažem, tornjeve sa puno neke optike. To nije, kad bi to vidjeli, vi biste mislili da je to otprilike nekakvi usisivač ili neka mašina za zalivanje ili nešto tako. Ali ono sve vreme rade sa fotonima i rade s velikim brzinama. Međutim, Google, koji je, kako da kažem, on je praktičniji u tome, oni su već dugo rade na tome, oni su napravili softversku varijantu kvantnog kompjutera. Dakle, oni uzimaju pravila kvantne mehanike i vrše programiranje u skladu sa tim. U ovom momentu taj Google kompjuter radi, a IBM-ov još nije uspeo da postane siguran. Ima puno grešaka. Izvinjavam se da je ovo beše ova moja flašica. Može da se desi da mi živimo u nekoj vrsti digitalnog sveta koji je opisan u Matrixu, a da to ne znamo. Sad ću ja da vam kažem. Nije ovaj svet digitalan. Mi ne živimo u digitalnom svetu. Mi živimo u kvantnom svetu. I zato je moguće da sve čestice u mom organizmu, a mi ćemo vidjeti kad dođemo kod vodonika, u potpunosti budu sinhronizovane i da budu funkcionalne. Pa opet kažem, ne samo moje, nego i vaše, pa i čitavo naše sunce, pa i galaksija, pa sve galaksije, sve je sinhronizovano. Apsolutno. Dugo sam, za potrebe prezentacije, raznih prezentacija, dugo sam tražio, ljudi vole da pitaju, dobro, kažete mi definitivno, šta je bre taj eter? Možete vi pokazati na slici, eto tako. Dakle, to je, sve ovi opisi koji postoje, naravno da ja to ne mogu da sve njih obuhvatim. Dakle, to su loptaste energije, tako da kažem, koje imaju jednak poluprečnik da bi bila lopta. Ti poluprečnici, znači njihove talasne dužine se menjaju. Znači, po jednačini E je to Debroljeva E jednako H puta F. Znači, prva grupa važnih loptica je do 47 nanometara. Druga grupa je od 40 do 300, a sve ostale su van. Nećemo danas imati vremena za to, zato što to, kako da kažem, mora da nas vrati skoro 100 godina unazad, jer se time bavio izvjesni Wilhelm Reich, koji je imao jako puno, kako da kažem, nesuglasica sa Einsteinom. Ne zbog Einsteina, ali on je vrlo brzo, kako da kažem, vrlo brzo prihapšen i iz te apse nikad nije ni izašao i tamo je umro. Ništa ne želim da kažem, nego samo kažem da čovjek nije imao sreće u životu. Sada dolazi jedna od, kako da kažem, ključnih Reichovih istraživanja. On je radeći sa klatnom došao do zaključka da su masa elektrona i talasna dužina praktično mogu da se izvrši konverzija. Konverzija se vrši ako je ono lambda E, znači talasna dužina elektrona, masa elektrona, ovu koju znamo, Na je Avogadrov broj, 10 na minus drugi je samo broj. Kao što vidite, kada se dužina, tako, to je dužina i brzina, dimenzionalno predstave, mi ćemo dobiti 3 dimenzije dužine, to je prostor, i vreme.
I oko toga bismo mogli da praktično pričamo danima. Ali ja ću ukratko reći. Dakle, ne postoji prazan prostor u koji ćemo mi nešto staviti, neku energiju. Ne. Energija je ta koja proizvodi prostor. Znači, energija, mc na kvadrat. Energija proizvodi prostor i tom prilikom, setite se onih malih loptica, u tom prostoru egzistira eter, loptice. T na kvadrat, to znači da imamo 2 radijusa iste dužine. Dakle, kada Velja kaže da je nešto, sve je stvoreno, pa kaže ne u vremenu, nego iz vremena i od vremena. Bilo bi najbolje da se kaže iz vremena, jer je to vreme, znači te eterske loptice, ta energija, ona gradi čestice. Znači, to što elektron traje milijardama godina, on se sve vreme dopunjava. On je u rezonantnom stanju i sve vreme ga puni eter. To što izrači elektron, toliko godina da se ponovo vrati nazad. I to je kruženje energije, konzervacija energije. Inače, kosmos je zatvoreni sistem, jer ne postoji prostor u koji smo mi mogli da iskoračimo. On mora biti ograničen, ali je beskonačan, ali je ograničen, jer energija je ta koja će stvoriti prostor. Ako to je energija, to je deo kosmosa, znači ne može ništa biti van, ne može se zamisliti. Ne postoji prazan prostor u koji možemo staviti lopticu. Ne. Sada, prirodni zakoni. Ja opet da se referišem na gospodina Velju, pa ga više neću uznemiravati. Možemo mi nešto želeti, možemo mi nešto voleti, preduzimati nekakve mere i ukoliko je to u smislu, znači da je charge neutralization koga ću sad predstaviti, znači ako je izvršena neutralizacija na elektrisanje, to će biti pušteno da funkcioniše. Ali to nije rešenje. Kao što vidite, kad je Pitagora, ako je on, bilo ko da je, kad je Pitagora, na primjer, ja zamišljam da je on sedeo tako mirno, meditirao, malo gledao ove trouglove, pravio kvadrate i napisao svoju jednačinu. Ta njegova misao, ona je vezana sa ovim. Znači, vezana je sa zlatnim presekom, sa brojem E i sa brojem pi. Kao što je Tesla rekao, kad je razgovarao sa Hercom, pa dajte bre ljudi, nemojte da radite sa tim transfernim stanicama, talasima, ne možete preneći energiju, ajmo da radimo sa, ne Maxwellove jednačine. Onda Oliver Heaviside, ukinuo sam one nezgodne potencijale i tako dalje, što posle moralo da se traži. Dakle, za opis čestica i za opis ovoga što se nama događa, najbolje je koristiti te 3 konstante. Znači, tu se sve događa. Kad pogledate sada ovaj orkan koji je bio tamo po Americi i tako dalje, on se formira, raste po E, širi se po, kako da kažem, po zlatnom preseku, a sve vreme je pi tu koji govori da će to biti krug. Tako da, kada kažemo treba poštovati prirodne zakone, mi ćemo vidjeti da na kraju, kada krenemo da mislimo, ukoliko ne budemo mislili po prirodnim zakonima, neće valjati zaključak. Gospodin Cabello, to je jedan Španac koji je jako, on se bavi kvantnom mehanikom i on je jako razočaran bio u jednom momentu gde je postavio pitanje na jednom seminaru. Otprilike, kažete vi meni šta to znači kada se violation naruši, kad se naruši Bellova nejednakost. I onda on kaže, neki će kažu da nema lokalnosti, drugi kažu da je to, ne znam, da je to rezultat merenja, treći kažu ne znam o čemu se radi. Sad vidite šta je on njima rekao.
kako mi uopšte možemo da govorimo o nekakvim fizičkim principima u kvantnoj teoriji kad mi ne možemo da se dogovorimo o najosnovnije stvari. Dosta je bilo vremena, ajte ljudi da kažemo jedan drugom o čemu se radi. Znači, u životu postoji, ja nisam za to, ja sam za to, neki su srednji, ali kažete da, ajde da se odlučimo za nešto. Ima tu mali problem, a taj mali problem kod odlučivanja na ovom nivou, to je onaj iz Gödelove teoreme. Ali o tome ćemo kasnije. Oliver Consa. Oliver je profesor u Barceloni. On je nezavisan. On je nezavisan, kako da kažem, istraživač. I on je, znači sad imamo drugu vrstu problema. Nekad ljudi ne mogu da zaključe, a nekada ljudi namjerno ne zaključe. Dakle, sve ovo što vidite, prezentaciju možete, kako da kažem, iskopirati. Na kraju prezentacije su date sve reference, svi ovi dokumenti su raspoloživi, gdje ćete vidite da je u jednom momentu ta dva gospodina, Karplus and Kroll, na kraju svog života, oni su bili asistenti Richarda Feynmana. Negdje 45. 46. godine krene on u Englesku, gdje treba da se sastane sa Niels Bohr, Einstein i tako dalje i tome slično. I treba mu podatak o takozvanom G-faktoru. G-faktor je odnos momenata magnetnog i električnog kod elektrona. Oni znaju da postoji taj faktor, ali su ga definisali da je on materijalna tačka. Kako to može, ne može. Uglavnom, Feynman je eksperimentao se sa njima i došao do nekog broja. Krene on tamo, kaže nastavite da radite. Ukoliko ništa drugo ne nađete, bolje od toga, vi mi kažete da je to tačno. Pa to nije bilo tačno. Oni su, znači pred smrt, to znači čuvali su to tajno 40, 50, 60 godina, to rekli. Nije to bio podatak, nama je Feynman rekao da to kaže. Oliver Consa je veoma rigidan i rigorozan. Kaže, ja to neću da trpim. To se zove, ima nešto što kaže trulo u kvantnoj teoriji, odnosno kvantni dokumenat, Rikov, Rus. On normalno čovjek kaže. Ima, kažem, svi dokumenti su na internetu. U 3-4 stranice on matematički, a i malo, da kažem, poduprto jako dobrim eksperimentima koga radi ruska fizika, objasnio da eter u stvari postoji kao objektivna realnost. Nije to, kako da kažem, zamišljena stvar. To je objektivna realnost koja određuje sve, kao što je rekao i gospodin Vilček. To je materija, to je zašto svetlost pute tom brzinom i tako dalje i tome slično. Sada, interesantno je to da je on matematički došao, znači eksperimentalno matematički došao, da je alfa, to je znači fina konstanta materije, u stvari jedan broj koji naravno mi ne znamo da objasnimo, a ja mislim da znam, koji se sve vrijeme pojavljuje u svim merenjima i tako dalje. Finu strukturu materije, ona je već napipana 916. godine i postoji u Francuskoj jedna ekipa koja to od 916. godine do danas meri ovu alfa konstantu. I neće odustati od toga. Dakle, a ona je posljedica etra. Posljedica etra i uopšte kako je materija formirana. Vi sad vidite, ovaj vam je slad poznat, zato što smo mi pre neki dan imali priliku da svedočimo jednom ogromnom napretku naše nauke, Instituta za fiziku i tako dalje. Povećali smo finansiranje za duplo. Znači, ovo je CERN, koji je pored elektrona i protona pronašao još 60-70 čestica i još će nalaziti, naravno, kad budemo gledali šta je u stvari elektron, onda će biti jasno da mogu da pronađu koliko god vam treba. Nijedan nije živući, to su sve kratkotrajne čestice i tako dalje, jer to tako mora i biti iz ovoga što će se vidjeti.
I ima jedna interesantna stvar, samo ne znam koliko je sati, da li smijem to da vreme gubim. Gde je moj telefon? Evo ga ovde. Ne gubim vreme, nego samo da kontrolišem u kom sam 40. Aha, morat ću da požurim. Vidite, među tim naučnicima iz CERN-a ipak postoje ljudi koji su časni. Ja ću reći nešto što, kako da kažem, nigde nije napisano, ali evo, vrlo kratko. Oni su, neko je nekome naredio i neko je prihvatio da objavi da je 12. godine, mi smo našli Higgsov bozon, jer je pretilo prestanak finansiranja, mora nove pare i kaže, i u redu. Onda su oni Higgsov bozon obeležili, znači njegov simbol je H0 na engleskom jeziku, na latinici. Zašto? Zato što je hidrogen H, oznaka piše H1. A kad pogledate spomenik Mendeljeva, vi ćete vidjeti da van tabele stoji N, ali sad ovog puta na ćirilici. N, newtonijum, 0. Znači, newtonijum je nulti element. Element iz koga se sve sastoji. Znači, to je etar. Oni nisu, znači, oni su znali, ako je Frank Wilczek, koji je radio u tom CERN-u i napisao jednačine, u kome je, kako da kažem, ujedinio ove 4 sile, pa imao problema sa gravitacijom, ako su oni sedeli u kafani, pili pivo i da kažem, vodili slobodne razgovore, nemoguće je da to što su označili H0 da je to slučajno. Oni sada imaju alibi. Oni će reći, pa mi smo od uvek tvrdili da eter postoji. Evo vidite, Higgsov bozon je u stvari eter. Ali to za sada ne govore. 1959. godine gospoda Aharonov i David Bohm izvršili su taj eksperiment i vidjeli uočili su to što je skinuo Oliver Heaviside, pa Hertz radio svoje eksperimente i tako dalje. Znači da postoji vektor potencijal koji utiče na fazu. To što su oni opisali do detalja, to što je izvisni Akiro Tonomura iz Hitačija pokazao vrlo eksplicitno da kada se radi eksperiment kroz 2 proreza, da se ne deli čestica, ona uvijek prolazi kroz jedan prostor, nego to talasanje, znači to talasanje je u stvari talasanje etra. Sada, znači 1950. godine, ako postoji nešto zbog čega ja uvažavam gospodina Einsteina, je upravo što je ovo rekao. Baš bih voleo da znam šta je to elektron. Šta je to elektron? Sad ne zbog njega. Čitava ova prezentacija i ovo što će dalje vidjeti potiče od toga, od momenta kada sam ja saznao šta je elektron. Kada sam saznao. Znači, o tome se radi. Elektron i proton su elementarne čestice koje se sastoje od 2 vorteksa energije. Evo ja ću ovdje za potrebe prezentacije. Ljudi kažu, pa gde si našao tu dečju igračku? Ali mnogo je dobro da se vidi, jer ako ja vama govorim o torusu, helikoidarnoj strukturi i tako dalje i tome slično, ja ću sad vama odmah reći. Ove krugove čini električni vorteks, to je električni talas. Vorteks koji kruži kroz centar ovoga je magnetni. Oni se uvek seku pod pravim uglom, zato mi imamo da se kontura uvek u magnetu i tako dalje i tome slično, to polazi od njega. Oni su u rezonantnom stanju. Oni tako osciluju da mogu da traju, pazite, 4 milijarde godina je malo. Ako pogledate dalje, postoje podaci, ovaj podatak je 10% od podatka. 90% podataka je 65 milijardi godina. Ali to ne sme da se ni na koji način komentariše, jer je veliki prasak bio pre 13,6. Otkud oni tu 65 milijardi? Ali to već napuštaju. Da.
Dakle, to sve govori da mi imamo večno oscilujući svemir, kako je gospodin Marjanović kaže, i mi moramo, kako da kažem, da shvatimo strukturu atoma, finu strukturu atoma. Najvažniji deo ove prezentacije je upoznavanje iz čega se elektron sastoji, to je njegovu finu strukturu. To je dokument u kome je to objašnjeno. To je dokument u kome je. Inače, taj gospodin Grezicki radi u ekipi koja apsolutno, kako da kažem, podržava eter. Oni su napisali dosta knjiga, imaju svoj univerzitet i oni to zovu eterometrija. Sada, znači, definitivno, on upotrebljava, to su njegove reči, znači nekog nebulozne egzistencije, neke pretpostavljene čestice. Molim vas. Da li je to samo talas, ili je to nekakav oblak, ili je to nekakav prostor, ili, što najviše vole deci da objašnjavaju, da je to materijalna tačka u oblaku mogućih verovatnih lokacija. Molim vas. Svi mi smo vrlo konkretni. Svaki okretaj električne energije, apsolutno kontrolisan. Ne samo da je kontrolisan u ovom elektronu, ne da je samo kontrolisan u meni, nego se kontroliše istovremeno u kompletnom kosmosu. I sad tu on kaže, znači to su dva longitudinalna talasa i tako dalje. Znači elektron je čestica, to je energija koja zauzima kompletan ovaj prostor ovdje. Kompletan. Pošto je masa proporcionalna dužini, masa je dužina, kad bi ja ovo ispravio, masa u stvari na neki način proporcionalna, vidjeli smo pre toga, ovoj dužini. Kada se elektron, to ćemo vidjeti, popne na sljedeći nivo, njegova masa ostane ista, jer dužina se ne menja, ali se povećava energetski nivo na kome se on nalazi. Nema potrebe da vam to pokazujem, da objašnjavam. Vidite proton. Proton je isto to, samo što je 1836 puta duži. Znači ima 1836 puta više navojaka, odnosno tih. Tako. Te sam ja za potrebe te mojim unucima kupio igračku koju on meni pozajmi s vremena na vreme i ja kažem, evo, deco, to vam je proton. Ima puno više navojaka. 1836. Inače, ovih krugova, znači električne energije, ima 19.206, što je recipročna vrednost fine konstantne koja se digne na kvadrat. Znači, 1 kod alfa, dignemo recipročnu vrednost, to je znači 173, dignemo na kvadrat, dobijemo broj ovih električnih navojaka, tako da kažem. To je energija to nije materija, to je energija. Znači, materija nastaje tek kada ova dva vorteksa, električni i magnetni voks, se pojave u ovoj varijanti. Ukoliko to nije sastavljeno, da kažem, nema materije, to je i dalje etarska energija. To kad oni lupe u CERN-u nešto, oni dobiju ovoliko navojaka, već koliko god. Ne mogu da ih vide, onda upotrebe matematičke statistike i tako dalje, slično da bi se vidjelo. Pošto niko ne veruje u to, onda oni to pošalju da mi radimo. Ima naša jedna ekipa sa fakulteta, odnosno instituta, koja se bavi sa kvantnom penom. Kvantna pena. Molim vas. I tako dalje. Dakle, ovo je moj doprinos razumevanju vodonikovog atoma. Vidite, znači to je ta loptica, to je elektron koji kruži oko te loptice, a tanjir mi je obezbedila supruga.
koja kaže nemoj da me ometaš u spremanju ručka, daj to napravi pa mi vrati. Ili dođi na ručak. Vidite, kada se nađu elektron i proton u blizini, između, kao što mi svi znamo, plus i minus će se privući. Proton. Elektron. Da li oni mogu jedan drugog poništiti? Već iz ove same činjenice da ovaj mali, da je on ovako mali, a da je proton veliki, jasno je da ne može. Ja ću, možda to izgleda na neki način malo neozbiljno, ali znači kosmos, etar, etarska pravila, oni sada kreće da deluje ta ključna informacija, a to se zove charge neutralizacija. To je proces. On se jedanput uradili, ako se nešto desi, odmah će taj proces nastaviti. Dakle, kvantni kompjuter koji se zove kosmos je protona, tako da kažem, zgužvao. Jer mi zna se da kruženje energije može jedna kroz drugu mogu da se prožimaju. Znači, ja ne mogu da zgužvam materijalni, kako da kažem, torus, ali to se dešava da se unutar, znači, elektrona smešta proton, tako se organizuje i kroz nje, i on ima električni i magnetni. Električni je isti vorteks, magnetni nije, zato je razlika, ovaj je plus. Znači, elektron i proton se razlikuju po magnetnom vorteksu. On ga stavi ovdje u centar i izvrši neutralizaciju. I toga momenta je kvantni kompjuter Kosmos zadovoljan. To je proces od koga smo mi napravljeni, kako rade naše oči, uši, kako radi naš mozak. To će vidjeti kasnije. Kako je napravljen RNA i RNK. Ukoliko on je to uradio, znači kvantni kompjuter to uradio što je naterao protonovu energiju da tako cirkuliše da bude neutralna situacija. Vodonik je neutralan. U slučaju da dođe, znači mi sve vreme govorimo o kvantima energije, u ovom slučaju foton, a znamo, kad je gospodin Vičić objašnjavao, da je etar nepredvidiv i ne znamo kad će doći otprilike koji kvant. Ukoliko neki kvant, neki foton, deo fotona uđe ovdje u elektronsku cirkulaciju, istog momenta će se poremetiti njegovo naelektrisanje. Neće kvantni kompjuter kosmički dozvoliti da se promeni njegovo naelektrisanje. Već u sljedećem krugu on će naterati proton da ga neutrališe. Šta god da je ušlo, koliko god da je ušlo, u roku od jednoga kruga, 2π, će se izvršiti neutralizacija. I svaki elektron, odnosno svaki vodonikov atom u čitavom kosmosu je neutralan. Ukoliko energija dolazeća, znači fotoni koji dolaze na kružeći elektron oko vodonikovog jezgra, ukoliko bude konstantna i jaka i dođe do toga da više nije moguće promjenom putanja energije protona održavati neutralnost, pojavit će se neutron. Kosmos će generisati česticu neutron koja u sebi ima elektron i proton. Zašto baš to? Zato što u jednom momentu je elektron manjak, u drugom momentu je proton manjak. Oni su uvezani, to je cirkuliše energija jedan kroz drugi. Kada se dogodi da se neutron raspadne, on se raspada kad je van jezgra. Znači slobodan neutron u roku 12,5 minuta, neke sekunde, i tu ima dosta interesantnih priča, on se raspadne na elektron i proton.
Zašto se raspao? Ajde prvo da vidimo zašto je napravljen. Napravljen je da se neutralizacija dogodi. Kad je izgubio svoju funkciju i našao se van jezgra, kosmički kompjuter njega vraća odamo, odakle ga je i našao. On ga vraća u eter. Znači, elektron i proton, koji su rezultat raspadanja neutrona, oni se vraćaju nazad. U slučaju, znači, tog momenta smo dobili deuterijum. Jedan elektron, jedan proton i jedan neutron. Ukoliko bude ta energija dolazila i dalje, on će još jedan neutron unutra staviti i čitavu situaciju smiriti tako što će imati dva neutrona, jedan proton, dobit će tritijum. I to je cijela priča. Kao što znate iz osnovne škole, elektroni kruže po svojim putanjama, po svojim, kako da kažem, orbitama. Uvek je u centru jezgro u kome su protoni i neutroni, okolo su elektroni. Sad vidite, imamo jedan proton i jedan elektron i imamo, znači, vodonik. Šta se događa kada ja treba da imam helijum? On ima dva elektrona. Ako se vratimo na onaj sladan, nećemo. Znači, svi kvantni brojevi, prvi, drugi, treći, su jednaki. Jedini je različiti kvantni broj za spin. Ako su se deca pitala gde se taj, šta mu to Hundovo pravilo znači i tako dalje, ako imam, znači, 4 kvantna broja gde su prva 3 ista, samo posljednji je razlika, to je spin, to znači ta dva elektrona praktično prolaze istu putanju. Samo se ovaj kreće u suprotnom smeru. Ova energija kruži ovako, ovako. To je kraj. Pošto sada imamo elektrone koji dolaze novi, znači da bi spakovali, da bi etar, da bi kvantni kompjuter, da bi kosmos spakovao sljedeći par elektrona i protona, znači on mora i dalje da stavlja protone sve u jezgro, a elektrone da raspoređuje okolo. Raspoređuje ih po kvantnim brojevima. Ako bi uzeli u nekom odnosu dimenziju, na primjer kod vodonika, dimenziju samoga jezgra, da ona bude 10 metara, onda bi elektron jedan orbitirao na 40 km odavde. Znači, mi smo ovdje 10 metara, a on prolazi kroz Ralju, Staru Pazovu i tako dalje, tome slično. Kruži ovim putem, kruži. Šta je između? Šta se nalazi između ovih 10 metara i 30-40 km? Eter. Drugim rečima, kada bi neko nas pogledao kako izgledamo, on bi uočio kao ono deca kad crtaju tačkice, tačkice, kako? A sve u stvari prazno. Prazno koje ispunjava eterska energija. I on sve vreme, znači kvantni kompjuter, eter, on sve vreme prolazi kroz nas. Prolazi kroz nas. Kroz sve delove tela i kroz naš mozak. Interesantno, to će biti najvažnije otprilike, ali sve je važno. Dakle, to postavljanje elektrona okolo, to direktno, znači, i mi vidimo da se to dešava jedan po jedan. Znači, vodonik, helijum, litijum, što ga volimo. Tako. Taj litijum, znači, je prvu orbitu zatvorio sa dva suprotna i pojavio se na novom nivou jedan elektron. Zato ga i svi traže i tako dalje. Sve ostalo je isto, znači popunjavaju se. Kada se popuni posljednji nivo, a to ima raznih varijanti, to kao što znate, malo je, što kažu, krezub. Pa ima valentnih elektrona koji su, znači u spoljnom sloju koji su na nižem sloju, to nije problem, ali u svakom slučaju mi kad pogledamo nešto, mi uvijek gledamo elektrone. Mi ne možemo da vidimo da su protoni i neutroni. Oni su duboko unutar 30 km u odnosima. Dakle, sve što se prezentira, sve što kosmos vidi, to su elektroni. Evo, znači, na osnovu čega
upravo ovo da objasnim, na osnovu čega kvantni kompjuter određuje koliko ću staviti unutra neutrona. Za helijum je stavio 2, znači njegov je atomski broj 2, njegova atomska težina je 4, 2 i 2 su 4, ali pogledajte živu. Atomski broj 80, a težina 200, atomska težina. 80, 200 manje 80 je 120. Da bi neutralisao tu kombinaciju elektrona, on je dodao 120 neutrona. 120 neutrona. Šta da dobije? On hoće da dobije neutralnost. Samo tako mogu da je dobije. Znači, nema tu algoritma. Ovoliko, onoliko. Tu je rešena Gödelova teorema. Znači, on nema da bira između dva. On uvek zna, kad je postignuta neutralnost, posao je završen. Znači, to je rešenje jednačine. To je znak, ceo kosmos se kontroliše. Jer ja znam kada da stanem proces neutralizacije. Onda kad je neutralno. Ali pošto to je mnogo teško, kako da kažem, jer kosmos sav osciluje, sve vreme taj kvantni kompjuter pomoću ulaznih signala, to jest fotona, sve vreme šalje poruke u jezgro i kaže neutronima i protonima, glavnom neutronima, sve što ja zahtevam vi morate ispuniti. Znači, oni će, neutroni, menjati svoje putanje ogromnom brzinom i sve vreme taj element će biti neutralan. Svaki element će biti neutralan. Mora biti neutralan. Slobodni neutroni, ja sam tu napisao 15 minuta, zna se da se oni raspadaju sa 885 sekundi, to je 12,5 minuta. Ima dva tipa merenja, jedan ovaki, drugi onaki. I sad je tu nešto postalo sumnjivo. Evo, tu će sad... Znači, ovo je iz dokumenta koji je napravljena u američkoj laboratoriji. Ja kažem zbog njih zato što najveći otpor čitavoj toj stvari dolazi odatle. Umjesto da radimo hladnu fuziju, mi je tučemo i tako dalje. Dakle, oni su vidjeli da se jedan deo neutrona, oni to zovu kvarkovi unutra, molim vas, kvarkovi. Jedan deo neutrona raspada po ovom principu. Znači, odlazi u vakum. U stvari, sav ide u vakum, ali to još ne može da se pokaže. To je, znači, nema dovoljno da se vidi, ali na kraju, odakle je došao, tu će i otići. Tako je stvorena materija. To sve što vidite u periodnom sistemu elemenata, sva ta materija je električki neutralna. Na svu tu materiju konstantno, sa učešćenošću od 10 na 20 vodi računa kvantni kompjuter Kosmos, koji sve vreme drži neutralno. Kada se nađu vodonik i kiseonik, napravit će vodu. Jedan molekul vode neutralan. 2 molekula vode neutralna. Milijardu molekula vode neutralna. Kako su neutralni? Pa zato što kvantni kompjuter sve vreme gleda neutralnost. Kako on to postiže? To je njegova stvar. U ovom konkretnom slučaju podešava položaje ovih jezgara i na taj način to radi. Radi i sa neutronima i protonima, ali mi to znamo da je. Znači, sva jedinjenja, sve legure će biti neutralne. Sve je neutralno. Ko to radi? Već znamo ko to radi. U jednom momentu, znači, stvaraju se takvi oblici koji, ja neću da kažem da je to živo biće. Još nije ni jedna ćelija. Ali postoji proces, znači postoji jasna tendencija, jasna strelica da smo mi stvoreni iz materije i na kraju ćemo se mi pojaviti. Mi znamo da imamo RNK i DNK. Znači, RNK i DNK su se stvorili. Vrlo jednostavno kako. Mi to ne možemo dokazati, ali sad na osnovu toga kako je materija stvorena, mi to moramo da znamo. Znači, materiju on stabiliše pomoću neutrona, uglavnom i položajem protona. Znači, to su, kako da kažem, to su elementi od kojih je napravljena materija. Kada pređe na viši stupanj, to su znači jedinjenje i tako dalje, on će to i dalje da radi. U jednom momentu to što će da se između sebe događa
da će valentni elektroni ići ovamo, onamo, da će biti pritisak, temperatura. Sve to što se događa, to je užasno komplikovano, ali zna se ko o tome vodi računa. O tome vodi računa da to bude neutralno kosmos. On vodi računa. U jednom momentu ti, kako da kažem, uticaji, ti spoljni energetski uticaji, oni će dovesti do toga da više ne može promjenom putanja da se rešava, nego našavši se u okruženju. To što se zove pre-RNK organizmi, oni su okruženi sa izvesnim materijama, tako da kažem. Šta će se dogoditi? U jezgrima tih organizama, preorganizama, će se stvoriti nešto što mi zovemo RNK. Zašto? Pa RNK je sposoban da to što je bila preživotna, kako da kažem, oblik, da može da ga drži neutralnim. Dakle, ako dugo vremena bude energija stalno uznemiravala to, on će stvoriti unutar svoga jezgra odgovor. Kao što je neutron odgovor bio za materiju, tako počinje da se javlja odgovor za ovo što kreće prema jednoj ćeliji. Traži odgovor i u jednom momentu, na primjer, kao što mi znamo, okreće se zemlja i imamo dan i noć. Šta se događa kada prestane dolazak te energije, a unutra je formirana odgovor na sunčevu energiju? Onda će ovaj unutrašnji, novo formirani RNK deo početi da iznutra pravi problem. On će početi da destabilizuje neutralnost iznutra. Jer on je služio kao stabilizator dok je bila sunčeva svetlost. Kad je nestala sunčeva svetlost, RNK je ostao. Tada je rekao kvantni kompjuter, pa ja ću tebe neutralisati. I napravi adenin timin. On ga unutrašnjo napravi, kako da kažem, odgovarajući stabilizator unutra. Umjesto RNK napravi DNK. I zato uvek mora na adenin da bude timin. Jer taj ga neutrališe. To je funkcija. Znači, zašto su oni uvek poređeni? Kao što, možda ste gledali, kad je rađen ovaj test sa COVID-om, oni uzmu malo tih, kako da kažem, DNK uzoraka, stave tamo u nešto, dignu temperaturu, razdvoje na 2 RNK. Onda pobacaju adenine, citozine u onu njihovu flašicu, a kvantni kompjuter odmah poveže. Bez ikakve greške na adenin uvek stavi timin. Nima nikakvih problema. Dakle, a šta se dalje događa? A mi znamo, na primjer, a to ćemo vidjeti kada dođemo do toga, do razmnožavanja, kada treba ćelija da se razmnoži, da se multiplikuje, prva stvar koja se desi, DNK se razvoji na 2 RNK. Razvoji se. Zašto? Pa zato što RNK nosi informaciju. Protein sintetiše ribozoma tako što ne gura u čitač svoj i u proizvođača proteina, ne gura DNK, nego gura samo jednu liniju, a to je znači RNK. Jer je poznato, znamo, da RNK je nastao zbog toga. Znači, on proizvodi proteine na osnovu informacije koje je napisano u RNA. Je li tako? Da li će on proizvoditi proteine ukoliko nema unutrašnju energiju? Neće. Život ne može da radi bez energije. Znači, kad imamo jednu ćeliju, ta ćelija će biti napunjena energijom. U momentu kada dostigne svoj vrh, a to je, na primjer, kada iz helijuma prelazimo u litijum, znači idemo na sljedeći nivo, ja moram da, kako da kažem, dostigao sam maksimum te energije, ja moram da se razdvajam i to je proizvod, to je proces razmnožavanja. Jednoćelijski će se samo iskopirati. To je ovo što je. Znači ovdje imam DNK. Ti koji ide s koje strane, 3:1, to sve ništa nije bitno. Bitno je da su oni podigli temperaturu, da se digne temperatura, razvoje se ova dva niza i oni se popune sa ovim što sam i rekao. Znači, ne može se jedna ćelija ne može se ćelija multiplikovati ukoliko mi nju stavimo u kiselinu. Ne može se.
Ona mora da ima okolinu tu, znači u samoj ćeliji, u kojoj se nalaze materijali za odgovarajuće suprotne baze ovih kiselina. Dakle, razmnožavanje. Razmnožavanje je proces u kome da bi održao neutralnost ćelije, on mora da doda adenine i citosine na RNK. I tako umjesto jedne imamo dve, umjesto dve imamo 4. I na osnovu toga što je upisano u RNK, organizam počne da se razvija, u jednom momentu je završeno. Dakle, to nije taj proces razmnožavanja, multiplikacije ćelije, on je nastao usled ulaska energije i potrebe da se krene u sljedeće stanje energetsko, koje kada uđe u to stanje, on razvoji vodonikove veze između dva niza, a vidjeli se da je to isto helikoidna struktura RNK, DNK. To je zbog toga što su se oni formirali kao osnovica su neutroni iz svakoga jezgra i mi imamo taj proces. Ovo je moj omiljeni slajd. I to je, znači, svi mi koji smo se bavili tehnikom, inženjerstvom, dakle, ovo je red veličine, to su dimenzije i tako dalje, odnosno stepen veličine ili već toga. Kao što vidite, sve počinje što on zove unified field, svih zakona prirode, to je etar. I sad krenu formiranje čestica, nuklearna fizika, kvantna mehanika, atomska fizika. A onda iza gore klasična termina i dalje, i onda na kraju imamo elektrone, znači laserska tehnologija. Sve je tu. Sve što današnja tehnika, sve što današnja je tu poređeno. Međutim, čovjek kaže sve je to nastalo i u skladu je sa kosmičkim zakonom. Kojim kosmičkim znakom? Taj se zakon zove charge neutralization proces. Ukoliko mi sednemo ovako, isključimo sve smetnje tipa vidim, čujem, tako dalje, osjećam se, mirisi, sve, i uđem u takozvanu meditaciju. Toga momenta etar prostruji kroz mene on struji sve vreme, ali ovoga puta bez ikakvih disturbacija. Toga momenta naš mozak će proraditi tako što ćemo mi biti svesni svoga postojanja i imati vezu sa svešću, imati vezu sa osnovnim izvorom našeg postojanja, što je svest. Kad ja kažem, u ovom slučaju svest je kompletan kosmos, a postoji jedan specifični deo. Koji deo svesti ja angažujem od toga? Taj deo svesti je energija koja dele kroz mene. Što će biti pred kraj sam malo više reči o tome. Gospodin Reginald Cahill je veliki pristalica etra. On sa svojim saradnikom Jeroen van Dijk, oni su napravili jedan matematički model evolucije u kome se vidi. Znači, prethodni, to sam ja, koga ću ja, kako da kažem, ono što ja mogu da uradim, ja ću imati svoga nasljednika, to će biti moja deca. Znači, to su moja deca, a inače, ona se u odnosu na mene razlikuju po onome u čemu se razlikovala životna sredina i kompletan energetski ulaz u mene u odnosu na ono kada sam ja nastao. Ako se setite Černobilske katastrofe, sada u Černobilu postoje vuci, a postoji u onoj njihovoj reci tamo šarani, koji
su se prilagodili na zračenje. Znači, šta je radila priroda? Charge neutralization proces. Znači, radijacija koja ne sme biti prevelika, kad je prevelika rasturit će sve. Radijacija koja je dolazila u te elektrone koje mi vidimo, ona je pravila takve RNK, kako da kažem, zahteve. Znači, nije bilo radijacije. Sad je došla radijacija, dok nije bilo radijacije u našim RNK, toga stanovništva, nije bilo mogućnosti da bude nešto vezano za radijaciju. Mala radijacija je i dovela do toga da se RNK tih, kako da kažem, u tom momentu promenio i sada se dešava stvar koja se zove začeće. Spermatozoid je uz jajnu ćeliju. To su jedine ćelije u prirodi koje su naelektrisane. Spermatozoid je negativno naelektrisan, a jajna ćelija pozitivno. Spermatozoid je glavni nosilac RNK. Znači, pošto spermatozoid prolazi kroz proceduru sazrevanja, koja traje između 65 i 70 dana, prolazi mikrotubule koje su dugačke negdje oko 6 metara. Na tom putu oni sve vreme budu zračeni, znači ulazi energija, radijacija koja stvara, odgovarajući zbog CMP-a, stvara odgovarajući odgovor i proizvodi RNK novi. Kada je došlo do oplodnje, taj novi RNK, kad je prišao jajnoj ćeliji, toga momenta, jedno pozitivno, drugo negativno, tada se desio ključni moment, što bi rekao Velja, kreće da svetli. Svi ti procesi koji su nesagledivi i nezamislivi, oni vode ka tome da se formira neutralna ćelija. Znači, koga će on da uzme od predaka? Čiji će on gene da uzme? Zašto, kako i tako dalje? To se ne može ni pretpostaviti, može da se proba, ali se ne može pretpostaviti. Šta radi CNP? On samo gleda da bude neutralan. To ko će od koga da uzme ne zanima ga. Toga momenta se formira neutralna ćelija i onda kreće sve ovo što smo pričali. Znači, multiplikacija. Dakle, to spajanje spermatozoida i jajne ćelije, to je isto kao kada su elektron i proton se sreli jednak drugog i toga momenta je kvantni kompjuter, eter, rešio da ih neutralizuje. Znači, stvaranje vodonikog atoma je ne znam koliko milijardi puta jednostavnije, ali je princip isti. Ja dobijam proizvod koji je električki neutralan. Ovo je evolucija oka. Evolucija oka kaže ovako. U nekom momentu neke ćelije su bile nešto više osjetljive na svetlo. Čim je više osjetljivo na svetlo, to znači ovaj elektron, on uvek gleda elektrone, svetlost dolazi u elektrone, taj elektron i pripadajuće njegovo jezgro, oni moraju na to da reaguju. Odmah je počeo tu da pravi početak nervne ćelije. Kako je išla evolucija? Znači, to što se sada napravio, sljedeća generacija već to zna, idemo dalje i počinje da se proizvodi. Oko, naravno, dobija drugačije oblike. Uvek želimo da imamo maksimalnu energiju kroz jednu površinu. Sve u svemu počinje da se konstruiše i da se gradi, da se formira nerv koji direktno prati ćelije oka, to su ovi štapići i čepići, koji to primaju i gde se taj nerv završava i zašto se tamo završava. Taj nerv se završava u mozgu, u takozvanom visual korteksu. Visual korteks je deo mozga gde dolaze signali iz oka. Šta se događa i zašto je krenuo da se formira taj očni nerv? Usled ulaska fotona, energije,
Znači, vidjeli smo da se vrši neutralizacija na nivou čoveka, vrši se materijalno. Znači, nisu to su znači direktno, kako da kažem, proizvodi materije, koje kad pogledamo kako izgleda nerv, pa to je nemoguće zamisliti. Nemoguće je zamisliti tu konstrukciju. To se ne može opisati rečima, kamoli isprogramirati. Međutim, kvantni kompjuter svetski, on sve to uradio u istom momentu. Znači sve, što bi rekli primjedbe, sve fotone koji su tu došli i koji su dolazili, on je vodio sve vreme. Taj neuron u tom momentu je davao odgovor i vršio neutralizaciju ovih ulaznih delova. Vršio i na kraju je došao do visual korteksa. Tu se završio. Šta se dešava u visual korteksu? Sada je kvantni kompjuter rekao, sad može da uđe bilo koja učestvenost. U visual korteksu se skupe svi signali koje oko je sakupilo. Dovodi se preko očnog živca i dovodi u visual korteks i šta sad imamo? Znači, sada mora da se izvrši neutralizacija elektrona koji se nalaze u oku. To su znači čepića i štapića. Ti elektroni. Formira se slika koja vraća signale nazad. Ako je ušla crvena boja, moram da mu vratim crvenu. Pa tako mi vidimo sve što je ušlo u naše oko. Znači, mi vidimo crvenu zato što je frekvencija crvena ušla i napravila smetnju ovome. Moj mozak će tu smetnju poništiti, što će vratiti crvenu boju i poništiti ulaznu smetnju. Ovaj foton koji je ušao ovdje, ja ću da ga sklonim, ali zato u moje glavi postoji crvena boja. Tako da vi sad, šta možete da uradite? Kao što rekao, možete da zatvorite oči i ne vidite. Ali kad otvorite oči, sve vreme se vrši promjena neutralnog stanja naših očiju, čepića, štapića. To se vodi u mozak i ja vas vidim. Da li ja mogu na bilo koji način mozgom da zaustavim taj proces? Ne. Naš mozak je čista memorija. Ne postoji nikakva procesorska snaga unutra. Ne. On je čista memorija. Gde je procesor? Kvantni kompjuter. Mi smo proizvod kvantnog kompjutera. Sve vreme nas proizvodi. Održava elektrone i protone u celom organizmu. Sve vreme nadgleda rad našeg mozga. Tako da upravo to što sam opisao, tako da znači taj proces narušavanja, fotoni ulaze u oko, odlaze do visual korteksa, je li tako? Ovdje vraća se signal nazad da poništi njih. Da ove elektrone koje su prvi, na koje je i došla fotonska energija, da on hoće ove elektrone da učini neutralnim. I čini neutralnim. Eto tako. Dakle, kada pitate očnog lekara, on će vam ispričati sve što je normalno. Mi sad imamo tu fotosenzore, imamo optik nerv, imamo neurotransmitere. Ko može da objasni sastav i na koji način funkcioniše prolaz jednog fotona do visual korteksa? Ne može. Pošto, kao što ne može digitalni kompjuter da sračuna ništa što je brzo, a i ne zna kad treba da stane, rekli smo Gödel. Ovaj zna da računa brzo, pošto je on kvantni kompjuter, sve radi istovremeno i zna kad treba da stane, a to je neutralizacija. Kad neutrališem svoje čepiće i štapiće u oku, tada je sve u redu. Ali došli su novi. Onda ja stalno neutrališem i mi imamo proces viđenja. Šta god pogledam, različite frekvencije i tako dalje i tome slično. To je čulo viđenja. Šta je čulo sluha? To je isto. Znači, naša koža je membrana. To je kao imate jednoćelijski organizam i sad imate da je on, imate membranu i unutar je sve ostalo. Naša koža je ogromna membrana koja u delu uha, usled različitog senzibiliteta i tako dalje, kao što ste vidjeli, neke su ćelije fotosenzitivne, ovi su osjetljivi bile na udare zvuka. Znači, tu se sad formirala ista ta priča za zvuk. Šta je zvuk? Znači, to su, kada se elektron i elektron nađu, oni jedan drugom prenose energiju. To je čulo sluha.
kakav je taj slušni živac i gde se on smešta, ne treba da vam pričam. Isto kao i kokodok. Ista stvar, sem toga on to radio istovremeno, kada se je stvarao kvantni kompjuter. Bog. Znači ima Bog. To je Bog. E sad, šta se događa kad ja hoću voljno da napravim ovakav korak? Znači, ja bih, kada radimo robota, unutra ima mnogo procesora raznih i tako dalje, slično. Ja moram da zabeležim njegovu poziciju ovde, da odredim poziciju gde će on biti, gde ću ja da se pomerim i da izdam signale koji su potrebni da svi ti motori i tako dalje urade i da se ja nađem u ovoj poziciji. Vi ste vidjeli kad onaj robot hoće da uhvati šolju sa kafom i kako on ide, taj robot. Da, on radi digitalno. Tiki. I ne zna gde da stane. To je strašan problem. Međutim, šta se ovde događa? Kad ja hoću da se pomerim ovde, u mom mozgu, u mojoj memoriji se formira slika novog položaja. Toga momenta ta slika krene da izvršila je unutrašnju narušivanje, neutralizaciju svih mojih delova organizma koji mogu učestvovati u tome. Prema tome, ja hoću da se pomerim, pomerio sam se. U tom momentu signali koji su dolazili od nerava, znači sve što se dogodilo, moja ruka, moja noga, moje lice i tako dalje, oni su delovali tako da se početna slika, ja hoću da se pomerim, poništila. Neutralizacija je izvršena. Kraj. Sad imamo jednu veoma interesantnu stvar. A to je, kaže, šta se događa kad nam neko uputi pitanje? Kad nam neko uputi pitanje, kad nas neko nešto zapita. Znači, mi kad se rodimo, naša memorija je prazna, mozak je prazan i tada krenemo da se vrši se programiranje. Kao što mi programiramo automat, programiramo neke uređaje, je li tako? Tako se kreće programiranje našeg mozga. I to se stavlja u nekakve delove memorije gdje mi, na primjer, nismo znali 1 i 1, ali ako odemo u školu i vidimo 1 i 1, to je 2. Toga momenta imamo deo, kako da kažem, imamo deo memorije u kome je zapisano da su 1 i 1, 2. I tako se mi školujemo. Drugim rečima, vrši se programiranje. U momentu kad vi mene pitate šta to držiš u ruci, sada se izvrši, sada se desi da se moj mozak, znači da moj mozak počinje da emituje. On postaje izvor neutralnosti, narušene neutralnosti. Ne može da nađe odgovor. Šta je to? Time što ću ja da se krećem. Ne. Ti signali nisu dovoljni da ponište. Oni ne poništavaju. Znači, ja moram iz dela memorije gde sam ja video šta je ovo što držim u ruci, znači, kvantni kompjuter vadi taj deo memorije i ovu sliku, uznemiravajuću sliku koja se desila u mom mozgu, poništava tako što ću ja reći to vam je elektron igračka. Kraj. Znači, ako ne znam odgovor na neko pitanje, ne mogu ga dati. Ne mogu ga dati, jer nema ko da poništi. Sad ovde dolazi jedna najlepša stvar. Opet moram Velju da citiram. Gospodin Velja je veoma aktivan na medijima i ja mogu da kažem da je on jedan od najpopularnijih ljudi što se mene tiče. Ja sam njemu zahvalan iz nekoliko razloga, ali veoma sam bio zabrinut kada je dobio pitanja, neka pitanja na koje malte niko ne može da odgovori. I onda, a to su bile pitanja koje su namerno tako postavljene. Znači, ne znamo odgovor. Velja da odgovor. A ovaj ga pita, dobro Velja, kako ti to znaš? I sad on kaže, ja samo čekam šta će meni reći kosmička svest. To znači, da li će tom pitanju
u njegovoj memoriji se naći odgovor da neutrališe ovo. I kaže, ja ću vam reći to što sam ja. To ko je neutrališe taj. Neutrališe to vaše pitanje. Odgovor nam je taj. Charge neutralizacija. Kosmička energija struji kroz nas, kroz naše neurone u mozgu, formira sliku koja je odgovor na zadato pitanje koja vrši disturbaciju naše neutralnosti. I to je na taj način se dobija odgovor. Kažu za Velju, kaže, on je Božji čovjek. Jeste. On je Božji čovjek. Zato što kroz njegov mozak, a obzirom da ima jako puno elemenata tipa 1+1, jel tako? Bio u školi i saznao, njegov će mozak istog momenta konstruisati odgovarajući odgovor na osnovu podataka koji su u njegovom mozgu plus Božji podaci. Upravo smo to rekli. Sad, za one koji se bune pa kažu, čekajte ljudi, ali vi govorite da je kosmos, da je eter, da je to svest. Jeste. Ali gde se kad ja kažem, ali šta ja imam, kako se to kod mene manifestuje? Sva energija koja ulazi u mene, ona bude, kako da kažem, sprovedena kroz nerve i upućena ka mozgu. Svi ti nervi moraju da prođu takozvanu koren velikog mozga, brainstem. Brainstem je mesto gde ja tu ogromnu i vrlo šarenoliku kosmičku svest doživljavam. Ja kada zatvorim oči, ja ne vidim. Kada otvorim oči, signali, i to treba da znate, da znači očni nerv ne ide direktno u mozak. Ima jedan odsep koji ide kroz brainstem. Znači on sve vreme na brainstemu javlja. Tako da mi imamo, znači kad ja kažem svest, to je onaj deo kosmičke svesti koju ja ovoga momenta percipiram i koju ja osjećam. Ona se meni saopštava putem energije koja struji kroz moje, kako da kažem, nerve i koja sve vreme ta što energija struji, ona služi zato da me vrži neutralnim. Inače ne bi strujala. Ako otvorim oko, struje energija. Ako zatvorim oko, ne. Znači, u mojoj svesti ne postoji da ja gledam. Sad gledam. Dakle, što su rekli, uvek kažu, jednog dana ćemo vidjeti da je sve jako prosto. Jeste prosto. Znači, na nivou etra imamo jednu jedinu instrukciju. To je charge neutralization proces. Imamo jedan jedini procesor. Taj procesor doduše nešto mnogo veliki. To je čitav kosmos. Bilo gde se mi nađemo. Ja kad sam bio mali pa šalju tamo neke, pa gledaju materiju koja je bila tamo, na primjer, na mesecu, što ima veze? Ima veze. Da li je ista? Znači, da li radi na mesecu CNP, Charge Neutralization Process? Radi. Da li radi u celom kosmosu? Radi. Tako da mi smo u potpunosti proizvod energije. Ovaj elektron je napravljen od dva vorteksa energije. Proton je napravljen od dva neutron, isto. Kombinacija voda, energija, sve što je u meni je energija, sve vreme kroz mene struji energija, sve vreme dolazi mi energija na oči, na tako dalje, energija. Mi živimo, mi smo apsolutni proizvod energije i drugo ništa ne može ni da bude. Znači, mi smo energetsko biće koje je stvorio kosmos u jednom jedinom procesu koji se zove charge neutralization proces. Samo vrši neutralizaciju i ništa drugo. Kaže ovako, teleological argument. Iza svakog kompleksnog razvoja postoji dizajner. Kosmos ima kompleksni, kako da kažem, dizajniranje kompleksnog, tako
Universe has design. Znači, kosmos ima svog dizajnera. Ko je dizajner kosmosa? U smislu stvaranja elektrona, protona, charge neutralization, u kompjuteru koji se zove kvantni kompjuter Kosmos. Pre 20-30 godina Nick Bostrom je rekao, mi možda živimo unutar Matrixa. Možda živimo. Na osnovu ovoga danas što sam ja vama rekao, a ja živim u tom ubeđenju već 4 godine, s vremena na vreme se plašim, imam strah, u smislu, šta je ovaj život? Mi smo jedan čist robot, a nismo ni svesni toga da smo robot. Pa i razmnožavamo se zbog robota. Razmnožavamo se. Eno ga, spermatozoid, uzmi bilo koji i uzmi bilo koju jajnu ćeliju. Ne treba niko ništa drugo da radi. One će se same spojiti. Ne zna se ni čije, ni šta i tako dalje, ova veštačka oplodnja. Tako dalje. Znači, mi smo mašina. Međutim, ima tu olakšanje. Ima jedan, što kažu, ima jedan izlaz. Ovo je, Thomas Nagel je čovjek koji je rođen u Beogradu. Ima isto godina kao ja. Znači, on je 48. godište. Bio je jako veliki, kako da kažem, zagovornik nema etra. I u jednom momentu je napisao u svojoj knjizi Mind and Cosmos. Znači, životi svih nas su deo jednog dugačkog procesa u kome kosmos polako se budi i postaje uveren u sebe. Mi smo kosmički proizvod. On nas je proizveo. Znači, kosmos kroz naše postojanje postaje svestan svojih mogućnosti. Mi smo u ovom okruženju najviši kosmički proizvod. Najviši kosmički proizvod. Eto. Šta piše na kraju? Znači, u vezi toga CNP ja sam objavio članak pre 6 mjeseci u tom globalnom žurnalu u kome sam opisao to, šta je kosmos, Single Instruction Computer. To je adresa. I na kraju, ja se vama zahvaljujem na strpljenju. Zašto vaša ova fotografija? Jer struktura elektrona je odgovorila na sva pitanja koja sam ja vam sad rekao. Eto to. Hvala vam. Za mene je bilo fascinantno ovo što je inženjer govorio o kolega Vesić, o tome kako iz svetlosti, dakle, dva lasera, na primjer, može da nastane elektron. Ali ako je tačno da su to u stvari samo navojci, da kažem, jednog torusa, onda mi možemo na isti način da proizvedemo i proton, i neutron, i onda nam ne treba rudnik litijuma, onda možda proizvedemo litijum direkt, ili bilo zlato, što nam god treba. To je fantastično, jer u stvari, koliko megavolti, ja mislim, 1000 elektron volti, kad spojite dva fotona blizanca, dobijete elektron i pozitron. Znači, elektron se proizvodi vrlo lako, vrlo jednostavno, ali ne znamo vezu elektron-proton. Ovo je prvi put da čujem tu vezu tako jednostavno i ja se nadam da će ovo biti probano u laboratoriji. Ako to uspemo, mi smo rešili ne samo, da kažem, problem slobodne energije, to je Tesla već rešio, ali ovo bi bilo onda rešenje stvaranja materije i svetlosti. Onda je to potpuno jedan novi algoritam teslijana civilizacije, slobodna energija, prenos ljudskog rada za egzistenciju na veštačku inteligenciju, proizvodnja svih potrebnih materijala, znači elemenata Mendeljevog sistema, 118 koliko ih ima, čovjek se sastoji od 41 elementa, sa dodatkom zbog chemtrailsa još par nekih drugih teških metala, ali to je to. I u stvari onda ostaje još da se reši problem vremenske koordinacije, a to je vremenske mašine i to je ta nova civilizacija zbog čega je ovaj seminar i napravljen. Hvala vam. Imam ja. Jedno bitno pitanje, kad ste rekli za vreme
da je sve od vremena. Da. Pa to je pitanje vrlo diskutabilno, jer vreme postoji ciklusi koji menjaju se, a zapadni svetac je programirao vreme je novac, a to nije tako, isto ko i nema novac ima. Ispadne da ljudi ne znaju pravu prirodu vremena, da to nije definisano dobro, dovoljno, koliko sam ja razumio. Mnogo je zbunjujuće sve to, kako da se izrazim sad, da sročim, a da, kao što zapadni svetac programirao vreme je novac. Dok su Maje Inke u majanskom kalendaru vreme je po mesečicama merane, ženski ciklus. Onda vreme isto i ko ima novac i ne. To nije dobra definicija. A ovo da prostor nastaje od vremena. Ima astrološka teorija da širenje prostora nestaje vreme da su oni u sukobu. A vremenom vreme guta prostor. Sad, to je mnogo kontradiktorno, nije to dobro definisano. To stvara zbunjujuće stvari, po mom nekom, mnogo je kontradiktornih, oprečnih informacija. Sad evo, vrlo kratko. Energija. Energija, konvertovanjem u dužinu mase, dobijamo prostor i vreme. To su one loptice energije. Kada se kaže, to je eterska energija, ona će stvoriti sve. Ona stvara. Znači, to što kažemo da je vreme, to je u stvari simbol za energiju etra. Iz te energije će se sve stvoriti. Iz nje se sve stvara. U tom smislu se može reći da sve što je stvoreno, mi imamo prostor koji sam za sebe ne može ništa stvoriti, ali u njemu se nalazi eterska energija koju mi možemo sa 1 mega elektron volti jednim, znači gama kvantom, napraviti elektron i pozitron. Odmah. Znači nema nikakve dileme. Znači, kada mi kada vakum uznemirimo, on će reagovati tako što će u jednom momentu pri jednoj energiji napraviti pozitron i elektron. To se zove proizvodnja para, koji će naravno odmah biti vraćeni nazad, anihilacija. Ali iz vakuma je sve proizvedeno, iz etra je sve proizvedeno. Zato možemo reći da je to nije proizvedeno u vremenu, nego od vremena i iz vremena. To je smisao. Da se najprej zahvalim u svoje lično ime, ovo je bilo čarobno predavanje, ja sam običan ekonomista, ali sam bio oduševljen, nešto sam malo naučio i nešto malo. Ali mene interesuje govorili ste o mozgu i čoveku. Da li su eksperimenti rađeni na ljudima koji su slepi, ljudima koji su gluvi? Kako se ti procesi koje ste vi govorili da dolazi do mentalizacije, aktivacije, kako se događa, kako se to odvija kod takvih? Očigledno da ima problema. Ako je neki ne... Ako je slep, šta onda, kakve on signale prima? On ne može da prima. Pa i ne prima, a onda kako formira percepciju nečega? Ne, on ne može da vidi. Znači, kod njega elektroni koji su, znači, u oku, ako je iseče očni živac, oni nemaju kome da prenesu to. I tu ne može da se vidi slika. Jer da bi neutralisao tu smetnju, on mora da vrati signal. Ovo je isečen, ne može ni da ode. Znači, visual cortex ne dobija nikakvi problem. Ne može da definiše problem. Tako je za svaki. Može se leči to? Može, ako bi ga sastavili, da vam kažem. Ali možemo da sastavimo? Ne. Vidite, ima današnja tehnika, naravno, koja će jedan deo će da uzme i da prebaci na onaj, što kažu, živi deo ili već je. Ali to ne može da bude nikad taj raster, niti te boje da dalje. Ali može da se sprovede, to danas, na primjer, da nastavi nešto u mozak, da imitira se visual cortex i signali će se vratiti nazad. Samo podužio još nešto. Ja se dovežem. Kažite. I meni je malo nedostaje u predavanju to što ste rekli, ali bi otišlo sasvim u drugom pravcu. Ali da vam govorim prosto to što ste rekli iz mog ugla, gospodinu. Čovjek kad spava, meditira, on isključi sva čula, nema očiju, nema sluha, nema ništa. A zatvori i u meditaciji snovima vidi boje, čuje zvuke, sve.
To je nedostajalo možda da se objasni, ali bi otišlo sve na drugu stranu reviziju, je to na par mjesta na nekim predavanjima dotika ovo što sam ja pratila. Da u snu, kojim očima vidimo u snu. Jeste, jer ovdje se više obraćalo pažnju na neke fizičke odlike očiju sluha, Da. znači sad se Ja ne sam- priča, ali je moguće i taj etan koji postoji verovatno negdje u nama i kad spavamo i sanjamo, Ne možda. Možda je to nešto što On je sve treba... vrijeme tu. On nas proživa. I to mi nedostaje. Znači proživa. Cilj moje prezentacije je da vam ukažem na glavni princip kako je kosmos stvorio sve. Proces neutralizacije. Sve ostalo su varijante. Sve ostalo su varijante. Jer može čovjek, ja sam negdje počeo do dvojita ruskih naučnika, da kažem, pokušao da urade bezgrasno za začeće, tako što bi informaciju putem talasne tehnologije iz čovjeka preselili kod žene. Ja ne znam. Ozbiljno, ima dvojice ljudi, ali onda su shvatili, da su prešli crvenu liniju. I onda su se 7 dana neprekidno molili da bi ih Bog oprostio, odnosno... Da vam kažem, crvena linija je time što se uzme DNK i počinje da se vrne po njoj, već pređe. To uopšte ne može da se radi. Ne se da se radi. Gospodine, vi ste pošten, veoma naučno obrazovan čovjek, za razliku od mene. Sam ja građevinski inženjer i kuć za elektroniku, fiziku i tako. Ja bih vas zamolio da mi kažete kratko vaš stav. Šta je po vama da što je energija? I tako jeste energija. Kakva? Sad je dobro. Vidimo u lopticu. Da. Ta loptica se formira tako što jedan vortek kruži ovako, drugi kod pravi uglu. Ko formira lopticu? Molim? Ko Formira formira lopticu? energetski vorteks, to nije materija. Znači, vorteks nije materija. Dobro. Vorteks je energija. Ta dva vorteksa koja su jednaka formirani u lopticu i oni su energije. Oni su eterska Pod energija. pitanje. Da li se ništa može formirati bez namere, bez misli, bez želje? Ne da se formira, nego ko pita elektroni proton da će se sastaviti. Upravo vam to. Ko pita spermatozoid i jajnu ćeliju kada se sretnu. Nema zaustavljanja. Samo jedan dođe do javne šelje. On istog momenta izvrši neutralizaciju. To je sve, izbriše sve drugo. Da. Dobro. Ja sam htio, mislim, pre svega se zahvalim na ovom ambicioznom, da kažem, vašem poduhvatu, da ste uspjeli da sažmete sve ova ključna pitanja o fizici, čak i biologiji, što je super, mislim da ste dali jednu konkretnu teoriju, a ja samo htio da vas pitam, pošto vi ste pomenuli ove 4-5 cijele koje svi naučnici žele da ujediniti, ministri Johna Kulijeva, koji se bavio time i koji je čak znao i vetsku mislim, nauku i bio je kod Akrišija, poznati fizičar, kod njega je dobio odgovarajuća znanja. Znači, on je praktično došao na pravo toga da ujedini sve ove postojeće sile. Znači, u nastajanju materije te sile su bile ključne. Pa ćemo da. Sve sile ujedinjenja njih objasnio Frank Wilczek, obisni sebe, to napisao. Znači, ali vidite, vrlo interesantno, pogledate na internet Frank Wilczek i kažete komentari i tako dalje, vi ćete naići na otprilike 200-300 njegovih rečenica, nekakvih raznih poslovica, nekakvih poruka. Ja nisam nikad sreo tako čovjeka koji je pun toliko znanja, a da na tako prirodan način i na prijemčiv način objašnjava. On u jednom momentu kaže, pošto on tamo radio čovjek 25 godina, kaže, za nas u Černi je bilo apsolutno nepojmljivo da sila krene da raste kako se povećava rastojanje. Jezgra. Kako počne da se udaljava proton od neutrona, jaka nuklearna sila, kaže, to nije nam moćno. I tako da. Ali šta? Sve sile su sad, u ovom predavanju, sve sile su podvedene pod CNP. To je force unification. Nema pete sile.
Znači, sve te 4 sile izvršava kvantni kompjuter time što vrši neutralizaciju. Gde? Koja delove? Da mi vidimo elektromagneta, došao foton i tako dalje. To su sve elementi. Ono što vi saznajete, ono što naša nauka radi, znači, od kompletne aktivnosti kvantnog kompjutera mi smo uzeli jednu tačkicu i sada tu bi radimo kvantnom fondu. Ovi su uzeli, mi vidimo da postoji lektorski proizvod, postoji veterinski proizvod i svašta tu. A on to radi, što ga kažu, bez ikakve konsultacije. Znači, priroda neutralizacije je taka da on ne razmišlja, nema razmišljenja. Kvantni kompjuter to radi zato što je takav. To je Božja volja. Znači, ako se kaže da li ima Boga, ima Boga. U ovom smislu, sve ne pa je Bog. Znači, samo sam teo da se nadovežem, čuli ste za Alanov aspekt, gdje su dva elektrona povezani su, da kažem, bilo gdje se nađu u prostoru, ako se nastavili jedno drugo. Prema tome, to je taj kvantni kompjuter gdje se mi sinkronizujemo i sad se vidimo i postoji. Koji velja Alan aspekt, ako želite, svi su oni podobili Nobelove nagrade jer su opisali jedan deo kvantnog kompjutera. Kosmos je već kvantni kompjuter. I mi smo delići isto kvantnog. Zato je i Seth Lloyd rekao, ja hakujem kosmos. Ja kradem, ja hoću da ga uspem, ako uspem za teći 10 godina, uspem sam, ako ne, nikad. Može u vezi vremena biti to pitanje? Molim vas, dama imaju uvijek prednost. I dama imaju prednost. Izvolite. Ja sam se htjela da vas pitam nešto ovako praktično, nešto praktično, jer ovo je recimo priča vezana za fiziku, jer govorite o elektronima. Sad spomenuli ste taj veliki procesor, znači, kako ste rekli, kvantni kompjuter. Sad taj kvantni kompjuter je stvorio univerzum i ovo je predavanje da mi shvatimo da je kvantni kompjuter stvorio univerzum i kako je stvorio univerzum. Ne, univerzum je. Da, dobro. On je sad, a on stvara materiju i nas. Dobro, okej. I sad kad čujemo i suštinu i smisao tog elektrona, jer je sve elektron, da li biste vi sada mogli da kažete, ja sad, zahvaljujući ovom znanju koje sam vama predao, mogu da kažem da danas u svom životu primenjujem taj etar tako i tako, na taj način imam pozitivne posljedice povodom ovoga, kako sam unapredio svoj lični život. Ja, apsolutno tako. To me zanima. Znači, kako koristite taj etar u najmoguće svrhe, da kažem da imate najbolji način da ovo predavanje, da nešto iz ovog predavanja iskoristite je da se što više krećete. Znači da se što više krećete i da što više izbacite, ako je ikako moguće, loše misli iz glave. Da što, kada se krećete, nemojte staviti one slušalice. Znate šta? To jedno drugo poništava. Vi kada se krećete, vi morate da dođete u kako da kažemo, jedan ritam, ja to radim već 34 godina. I tom prilikom je to oblik transcendentalne meditacije. Jer toga momenta ništa, ja ne vidim ko je tu okolo i tako dalje, tome slično, a pokretanje, znači ti signali koji dolaze od nerva i svakog dela organizma, oni direktno odlaze u mozak i sve vreme revitalizuju moždane ćelije. Znači razmišljate ili šetate šumom i gledate da ništa ne razmišljate. Najbolje bi bilo ništa ne razmišljati. Ništa. Ali ako već razmišljate, onda morate razmišljati o nečemu konkretno, na primjer, koje tu gore. Ne možete menjati deo. Znači, ptica, ne. Ja kada sam razmišljao, ja sam sve vreme, znači, dosta dugo sam se razmišljao kako izgleda procesor koji pokreće moje noge. Nema procesora. Ne postoji program. Vrši se neutralizacija. To što taj kvantni taj. Automatski do te mere da niko nikog ne pita. Kao što je povezan elektron i proton i runut u ono vodovikovo jezgro, tako i ja pomeram moj vidjelo sve vreme neutralizaciju radi. Ja ako ne bi išao, ne bi. Ja ako nemam volju da krećem, ne krećem se. Nema neutralizacije.
zbog pokreta. Ako hoću, ja kažem hoću da karaknem, toga momenta ja napravim problem. Destabilišem se i izjednačim. No, mozak... Mogli bi se da kažete da najbolje korištenje etra kroz kretanje. Garantujem, to sigurno. I meditacija. Ali kretanje je ono što apsolutno korisno, ne može biti korisnije. Izvolite. Htjela sam vas, kad ste spomenuli šumu. Znači u šumi hodanje pola sata minimum. Kako možete da isključite čula, da sad ne primećujete nekog tamo ko dolazi, pa kako izgleda, pa šta Ne ono? može. Nego da se poistovetite sa tom prirodom, da osjetite miris zemlje, da lišće pratite kako pada, da potpuno isključite sva ona druga misli da isključite i vi ćete onda doći jedan duboki mir gde dođete do spoznaje da odjednom se uopšte drveće ne kreće, a sutradan ako odete u šumu ili popodne, ako ste bili 2 puta u toku dana, ja to pričam iz iskustva zato što 100 metara od naše kućice je šuma, Popovica na Fruškoj gori. I vi onda kada popodne dođete, možete da primetite razliku, a zamislite kako tek za 2-3 dana. I mi tako naša čula nekako umirujemo umom, da nije onaj razjareni majmunčić koji ide s misli na misli, nego da... Ja se slažem sa vama. Tako je i to stvari. Ja ne mogu ništa da dodam ono što ste rekli. Znači, kada radite nešto što ste zadovoljni, što vam prijatno, to znači da je dobro. Znači, negativna misao ne može biti poništena u mozgu. Ja moram da budem grub. Naprimjer, negativna misao da ja hoću nekoga da udarim. Kad ja imam misao da nekog da udarim, to ne znači da ću ja njega da pomilujem. Ne može da se ta električna slika u mozgu time poništiti. Ja moram da ga udarim. I tada on prestaje. Kako da kažem? Udarac poništava sliku. Poništava. Znači sve kretnje koje ja idem prema vama i hoću, one sve vreme krune tu sliku koja je neuznemirujuća i polako neutralizuje onog momenta kad sam ja lupio, toga momenta ne bude. Sve ne može biti. Završen posao, lupio sam. Šta je sljedeće? Znači moramo da spriječimo. U ime moje unuke od 20 godina. Može. Zahvaljujem se u ime moje unuke od 12 godina koja je ostala na fiziku, koji ćete pomoći kroz jednu ovakvu približujuću fiziku i znamo da šlatni radi, da razumete sljedeća pokoljenja nešto više od one knjige. Ja vama, da je to prava stvar, ja imam unuke i nešto sam pokupio iz njihovih uši. A moram se to da im gledam. Izvolite, gospodine. Ja bih vas zamolio da vratite na prvu stranicu ove prezentacije. Znači, onda posjetiti. Može? Je li ovo? Ne. Ne. Etaž. Naslov. Da, budite ljubazni. Čuli smo ovdje u vašoj prezentaciji o nekim naučnicima koji su govorili nešto i meni ovaj naslov budi neku nedoumicu šta to znači pratite eteru nauku. Gdje je bio eter do sad? Jer ja sam dobro slušao profesora Abramovića i inženjera Marjanovića, pratio sam, oni se pojavili i tamo vrlo interesantno govore i sad ovaj naslov me buni. Ljubili ste neki komentar više. Ja se izvijem da kažem, na ovu temu. Meni mi se čini. Ja bih volio čujem i profesora Abramovića. Diskusija je dobra. Prvo, Savremena fizika je napustila eter, ali eter nije napustio fiziku. možda neko zna, ja pitam da se malo čuje ovdje. Ja bih čuo sad inženjera. Gospodine, vrlo je jednostavno. Znači, Michelson možda su pokušali jednim eksperimentom da putem svetlosti koja ide ovako i ovako vide da li ima intervencije i tako dalje, na osnovu čega su zaključe da li zemlja tako dalje
vuče nešto sa sobom i tako dalje, i rekli su ne vuče, prema tome, nema šta da vuče, ne. Ali kada su, pošto su ti rezultati zabeleženi, u jednom momentu, kao što se rekao profesor Hayhill, on iz Australije, iz Adelaide, što radimo procesnu fiziku, njega imate na internetu gdje on drži jednu bateriju, jednu diodu. On je odmah skinut. Kaže, evo ja ću da vam pokažem da postoji eter i pokazat ću vam smer etera. Znači, to je eterski vetar, što je moja supruga rekla eter. I on pokaže, to je smer i 360 km na sat i tako dalje, to slično sve. Međutim, on je odmah skinut kao profesor. Ne može eter u nauku. Jer mora besplatne energije. Ne može besplatne energije. Kako će? Evo u dve reči. Znate šta, prvo preporučujem svima da pogledaju predavanje inženjera Marjanovića o etru na rubu znanosti Krešimira Miša. To ima skoro 1 milion pregleda, tu imate detaljnu istoriju kako je etar izbačen iz nauke, a ukratko izbačen glasanje. 1928. glasaneri, svi se skupili, bio je Lorenz, Einstein nije bio, i oni su glasali protiv etra. Jako je bilo dokaza da ako promijenite u stvari orijentaciju instrumenta, ima interferencije, pri čemu, evo to je Goran o tome detaljno govorio, pri čemu imate i to da je sam Michelson, pošto je to Michelson Morleyjev eksperiment, Morley ubrali Michelson, je pre smrti ponovio eksperiment, dokazao da ima etra, objavio to u naučnom časopisu, sam sebe iskritikovao i ostalo je, a šta je ostalo? 1920. godine u Leidenu je Einstein držao predavanje o etru, gdje je iznad 11 raznih stavova, između ostalih jedan od stavova je a etar zapravo ne postoji. Taj stav je 1928. usvojen glasovima u nauci, dakle etar ne da nije izbačen na naučni način, nego praktično to bilo sve neozbiljno vez etra. Ali ponovo vam kažem, jako dobro predavanje inženjera Marjanovića, gdje imate cijelu istorijat toga. Izvolite. Može jedno pitanje? Ima gospodin, evo pa ću. Važno pitanje za vreme, veoma. Kad kažete isto je vreme, pa na zemlji nije isto vreme svugde. U Japanu, Somaliji različito sati i minuti i različito su kalendari. Ko kaže jedan je Bog, a nije jedan, svako ima svoj kalendar. Ko ono kad vi kažete kad Izrael bude uništen, nestaće religija i različitih kalendara, onda će... Rekao Nostradamus, kada raketa poleti iz Persije na Jerusalim. Imate u Nostradamus. Ne, znate šta, vremenske zone su tako napravljene. Kad vi pogledate na sat u 6 sati ujutru u Australiji, sviće. Kad to isto uradite u Beogradu, gdje bi trebalo da je mrak, ako bi imali istu časovnu zonu od samoj zemlji, također sviće. Da bi se ujednačilo ono što vidite kroz prozor i vreme na satu, zato su napravljene časovne zone. To je formalizam. Gospodine Brabiću, ko treba da vrati eter u nauku i šta treba vratiti? Opet treba da bude glasanje. Nećemo ovog puta glasanje, nego Boga mi eksperimentima, sve da bude referentna laboratorija. Jer glasanjem su pogrešili. Evo, dama ima pitanje. To je jer pogrešimo, glasanje je najbolje govorio Sokrat. To jedan čovjek, jedan glas, jer ima najviše ovih demokratija katastrofa, jer će oni biti izabrani. To vam je Sokrat, a oni znate što je bili sa Sokratom, dali su mu da proći tekst. Pa ja sam htio samo ovako da vam sam malo izraze prihravio, pa se izvinjavam. Htio sam da podržim, da kažem, predavanje i govorite sve koje... Ne, ovo je veliki doprinos svemu što radiš, zaista, i zahvaljujem se. Ali sam htio s druge strane da, možda sam par puta to i radio ovdje, da ukažem na postojanje eterodinamike, kao dinamike fluida razređenog gasa, isto inženjera, doktora Fikovskog, razrađena pre 30-40 godina, gdje mogla se kaže da ovo što vi nazivate neutralizacija, da je to dinamička stabilnost, dinamička proces. Električna dinamika. Da, tako da u tom slučaju, da kažem, ne je bio potrebno nikakav kompjuter, ništa što bi daljinski nešto diktiralo. Samo spontani procesi, ne kažem, to sam nisam u nauci nema struktura. Na ResearchGate-u je veden jednu, ja imam prevedene nekoliko tih poglavlja knjige. Ja sam Slobodan Medić. Slobodan Medić, ResearchGate i tako reći. Znači, mislim da je, da kažem,
uvidi sve ostalo, samo eto razlika u interpretaciji i fizikalnosti procesa samog. Odnosno na kvantnu mehaniku i to tako. Vi ste potpuno pravi. Programer, ali ja sam predstavljen. Da vam kažem, eter je nestišljiv fluid. Mehanika fluida je eter na mjestu. Stišni, razređeni gas, stišni, kao što su Tesla i... Ne, ali eter. Eter, to su partikle koje veliko brzino... Ne može da se ovo razredi. Znači, Ovdje... uz to, Anzukovski je sve parametre rekonstruisao. Ali princip je isti. Ja sam samo da dodam to. Pa završavam. Pa ne, sad ovo pitanje moje otvara stvarno novo predavanje, ali nema veze. Rekli ste, kvantni kompjuter ne misli, on dela, tako, mogu tako kaži. Kosmički zaklad. Da, onda mene zanima šta je onda svrha slobodne vole. Da li da otvorimo oči ili ne? To vam je slobodno. Toliko smo mi slobodno voljni. Sve ostalo, tu je kraj. Kad otvorim oči, ne mogu zaustaviti nikako da ja vas gledam i sve. Ne mogu zaustaviti signal, ne mogu promeniti, ne mogu ništa. Neutralizacija radi svoje. Pošto ovi elektroni u oku štapići, oni su, kako da kažem, primaju signal. I oni što se izvrši promjena neutralnosti. Kad zatvorim, neutralizujem. Ništa se ne. Nema potrebe da radi. Ja izvinjam se, pre nego što odu, veliko vam hvala na predavanju i mislim, znate šta, možete da postavljate pitanja i preko maila i tako dalje, imate svi mail naše Akademije Science. Nego, da kažem, za sljedeće predavanje, to će Saša Naćvej koji ima Oldfieldovu poli interferentnu kontrastnu kameru koja snima ljudske aure, sve sa demonstracijom, znači snimat ćemo i aure i tako dalje, da vam održi kroz 2 nedelje jednu prezentaciju te kamere. Tako da mislim da će vam to biti interesantno jer hoćemo u ovoj psihofizičkoj laboratoriji da imamo čovek u dubokom snu, pa merimo elektroencefalografski moždane talase, ali merimo i šta se dešava sa promenom aure i merimo masu na vagi. Ako se desi astralna projekcija, onda po Goranovom, da kažem, modelu, to bi trebalo da iznosi promjenu na vagi od oko 9 grama. Hvala što ste došli.